Meni je žao što kolegnica iz Kreni koji meni nije mogla da se obrati u polu Narodne skupštine na konferenciji za štampu, pa mi sad održavamo improvizovano ispred zgrade parlamenta. Sa time je zapravo i pokazano da ovo više nije Narodna skupština što bi trebala da bude, nego naprednjačka prćija, jer su oni izmislili to pravilo da niko osim narodnog poslanika ne može čak ni da stoji, a ne da se obrati na konferenciji za štampu. Ja sam ostao malo i šokiran kad sam vidio da je samo 11 poslanika podržalo inicijativu Kreni promeni trajnoj zabrani iskopavanja litijuma i bora. Ja ih ovom prilikom pozivam da se oslobode partijskih stega, da se oslobode mišljenja njihovih partijskih šefova i da pokažu da su zapravo narodni poslanici brinu u interesima ovog naroda. Dakle, ovu inicijativu je potpisalo 38.000 slobodnih ljudi koji smatraju da je iskopavanje litijuma i bora štetno. To su pokazali i mnogi naučnici. Ja ih još jednom pozivam da se suprotstave čitavoj toj političkoj mašineriji koja postoji u ovoj zemlji, da potpišu ovu inicijativu koju je pokrenuo Kreni promeni. Smatram da svaka dobra inicijativa u ovoj zemlji treba da bude podržana od nas narodnih poslanika, ja ću to i u budućnosti raditi bez obzira od koga ona bude dolazila.